Danas je četvrti dan akcije gašenja požara ovde i danas je zapravo i najveći pomak u akciji gašenja napravljen, zahvaljujući baš jakom i velikom angažovanju pripadnika sektora za vanredne situacije, 107 vatrogasaca, 30 pripadnika žandarmerije danas, pripadnici Srbija šuma, njih 17 i meštani koji su od prvog dana bili uz nas. Naravno, moram da pomenem i lokalnu samoupravu koja je obezbedila sve uslove za rad ovih ljudi zaista na jedan fantastičan način i naravno policijsku upravu iz Pirota sa kojim imamo dobru saradnju. Znači, spašeni su veliki šumski kompleksi na Staroj planini, to je najvažnija vest danas, čini mi se, nema više opasnosti od širenja požara, nastavit će se sa dežurstvom i verovatno ćemo uključivati i letelice ako meteo uslovi dozvole. Znači, imali smo problem s meteo uslovima ovih dana, helikopteri ovde nisu radili samo zbog toga. Bio je velika količina dima, velika magla, prosto nije bilo uslova za rad. Ako se stvore danas ili sutra, radit će baš na onim džepovima koji su nepristupačni za naše ljude. Dakle, što se tiče juga Srbije, svi požari su na teritoriji Trgovišta, Bosilegrada, šireg područja Vranja lokalizovani u toku današnjeg dana. Dakle, tamo nastavljamo dežurstvo, nastavljamo sa pretragom terena i eventualno pronalaženje nekih žarišta ako su ostali. Ja zaista moram da kažem, u nedelju je stigla dojava da je izbio požar. Znači, već su u nedelju popodne ljudi došli ovde, uradili izviđenje i kreće dogovor kako se gasi. Ono što ljudi možda ne znaju, noću se ovde požar ne gasi, zato što je jako rizično. I mi smo ljude povlačili sa prvim mrakom na sigurno da bi sutra nastavljali gašenje. Ali je ovaj posao ovih ljudi ovde dao rezultat i to je dao danas. Znači, zaista su presečeni važni pravci koji su mogli da ugroze velike šumske komplekse. I ponosan sam na pripadnike sektora i sve koji su ovde učestvovali, zaista su dali sve od sebe. Mi smo poziv uputili u toku jučerašnjeg dana Ministarstvu za vanredne situacije Ruske federacije preko Srpsko-ruskog humanitarnog centra, avion će stići. Znači, ima posla za njega i ovde i na jugu Srbije, znači treba još završiti ono što je nepristupačno za ljude, ubeđen sam da će tako i biti. Uvek kažete da li može ranije, znate, procedure postoje i sa naše i sa ruske strane, ne možete neki put da utičete na brzinu. Ja bih volao da je to moglo brže, ali neki put to jednostavno ne ide tako brzo. U svakom slučaju oni će doći. Da li možete da definišete da li je požar lokalizovan, da li je ugašen ili je pod kontrolom? Ovaj požar je pod kontrolom. Znači, na Staroj planini pod kontrolom. Znači, o trenutku proglašenja lokalizacije ćemo odlučiti onog momenta kada apsolutno svaki džep na ovoj planini bude pretražen i utvrđeno da više plamena nema. Sad imam jedno pitanje koje izvlačim iz neke prakse. Ja sam bio, nažalost, na brojnim požarima do sada. Bio gospodin Jovičić, da, gospodin Dikić, tako dalje, ja se ne vraćam na prošle vremena. I imam utisak da smo imali lakšu saradnju, bolju saradnju sa ljudima na terenu. Mi ovih dana nismo to imali. Morali smo da koristimo ljude koji gase požar. Kada smo razgovarali sa vašim kolegama u Pirotu, svi su bili zakopčani do grla. Rekao mi je gospodin Mladi da pošaljemo birovu. Mi smo poslali iz birova, nije stiglo nikakav odobrenje i morali smo se koristimo samo izjavama, odnosno očevicima. A što je vaše pitanje? Moje pitanje je da li je bilo moguće da imate nekoga ovde, nekoga od koga bi mi dobijali informacije dnevno, jer mi smo svi većinom ovde lokalni novinari. Naše lokalno stanovništvo interesuje kako je bilo danas. Lično ja se morao zovem svake večeri neko ko je gasio. Razumem vas. Da li imate PR-a ovde nekoga? Da li imate nekoga ko radi? Policijska uprava ima PR-a svoga, ono što mi radi. Ne, izvinite da vas prekinem samo. Ona je rekla da nema prava da daje informaciju. Možete, naravno, ja sam zbog vas došao. Samo da vam kažem da prosto smo napravili zbog pregleda tačnosti informacija jedan sistem obaveštavanja javnosti u Srbiji i to je išlo nekoliko puta dnevno. Znači, svaka informacija proverena. Ono što ja želim da kažem, ja ne želim da stvari predstavljam bolje nego što jesu, ni ja ni moja služba. I da izlazimo sa nekim polu informacijama. Znači, ono što jedan čovjek koji ovde gasi požar, pojedinac, koga vi pitate za mišljenje kako to ide, je jedan uski krug gledanja. Nama treba šira slika za celu planinu, kako stvari stoje i da pričamo istinu. Pa i nama treba. E pa onda smo se složili. Pa ne, nismo se složili. Nismo zbog toga što nismo imali informaciju. Vi ste jednom izašli,
zvaničnim saopštenjem. Mi smo zvali gospodina, on nije smeo. Pitali smo gore, nismo dobili informaciju i vi ste danas došli. To su pravila koje postoje u Ministarstvu unutrašnjih poslova koji se mi pridržavamo. Ja za ovih 15 godina ni sa jednim novinom, evo danas sa vama, čujem da smo imali problem nikada. Da, imali smo problem. Zaista ga mi nismo imali. I znači otvorena smo kuća za svaku vrstu informacije. Izvinite, evo novinar neka kažu da li su imali problem. Kažete. Da li ste imali problem? Ne, imam utisak da pravite sa mnom intervju. Možemo kasnije ovi su ljudi htjeli pa da pričamo o tom. Hoću, hvala. Da, ovde ću ja biti jako oprezno oko toga. Baratalo se znači nekim informacijama oko 1000 hektara. Ja bih sačekao javno preduzeće Srbija šume da sa zvaničnim podacima izađe. Vrlo brzo će to se i dogoditi. I tu bi bio jako precizan šta je gorelo. U 1000 hektara sigurno nije sve šuma. Koliko je šume izgorelo? Ne bih želeo da ja te podatke iznosim, nego da ljudi iz Srbija šuma to kažu.